Pozdrav ljudi, ja sam Goldeneto, dobrodošli u najnoviji video. U današnjem videu, kao što možete vidjeti, tu smo sa Jugom. U današnjem videu imamo povez prekočio. U današnjem videu stavljamo ljudi povez prekočio. Lajkujte video, znači nevidljiv. Probajte sada lajkujte video bez da vidite. Ali bez prnje probajte da lajkujete, a da ne gledate u lajko. U današnjem videu ću da vozim sa povezom prekočio. Ovo je brutalan video, ljudi, ovo niko nije radio. I negdje ako udarim, ipak ljudi, ovo je Jugo. Nije Mercedes, kog vidite, možda je iza. Ako bi njega udario, malo je teže to popraviti. Ovdje branik ljudi košta 300 dinara ili 400 dinara, tako da bukvalno evo možemo i sada da ga odvalim, ali neće. 2000 subscribera do pola miliona, ja ne znam šta čekate ljudi, molim vas, znači ko se sad subscribe-u, dođite kamermane, dobije besplatna vrata od Juga, čekaj, zaključan je. Ovo možda se zaključa, kogod se subscribe-u dobija besplatna vrata od Juga ljudi, pogledajte kako su izdržljiva. Ok, Stevo, ne beži se. Ovo će biti ljudi jako zeznuto, zato što ja sad stavljam povez preko očiju. I dajem Stevanu kameru, a Stevan mi govori šta treba da radim, okej? Da li si spreman? Ne. Ne! Čekajte ljudi, moramo da uključimo snimanje. Evo ga ključ. Znači sad još uvek gledam, mislim ne mogu da nabodem ovo ljudi za ovo otključavanje da ne gledam. Ala, ne radi Jugo. Ne radi mrtvi Jugo ljudi. Ja sam upalio, gdje su? A, moj beko je. Opa, ali je iz sebe. Evo ga. Ubacio sam odkrati. Jel nazad idemo? Da, ne idemo više nigdje. Ali je Jugo, do Juga je. Neće nešto. Moram malo da ga turiram. Turiraj ga malo dok se ne zagreje. To. Vum, vum, vum. Jel idemo nazad? Samo nazad? Da, krećemo malkice. Jel sam blizu mog Mercedesa? Ne, daleko si. Da stanem? Ne, pa pomerili smo se 7 cm, Goldeneto. Ne osjećam. Laga, krećemo se. Da stanem? Ne, imaš još 4 metra. Da okrenem pun. Da. Jel će izaći na ulicu? Pogledaj u retrovizor, ili ima nekog iza? Nema. Lagan si. Skrećeš. Jel bandera ima? No nema ništa, nisi se ni pomerio. Hvala. Ajde idemo. Smotaj. Dobro. Desno. Hvala. Desno. Još. Pa ne krećemo se. Pa ne osjetim. Evo ga, krećemo lagano. Nemoj ajde desno. Jes, desam otprilike. Krećiš u nečiju dvorište. Ne zajebao je. Desno. Jesmo na putu? Da, na putu smo. Snimaj mene. Malo, snimaj i put malo. Jesmo na sred puta? Otprilike, koliko... Ma ne! A što si sad ovo uradio? Šta sam uradio? Da li si normalan? Sjebo... Ali zašto si sad... Šta sam uradio? Pa utpali smo u jarak, Stevane, posle 2 minuta vide. A ne, ali nisi normalan, Stevane. Pa šta sam ja kriv? Pa ti si kriv. Aj, izađi napolje sad. Šta da uradim sad? Ugasim. Ne, snimaj pa kontent, pa sjebo si. Nisi trebao, ovo šta da ugasiš sad? Sjebo si, sad snimaj kad si sjebo, izađi napolje. Kako sad da izvučem Juga, majmune? Kako u jarak posle 5 sekundi smo upali u jarak? Kako što sad da ugasi snimanje? Sad kad si sve sjebo da ugasiš, jel? Posle 4 minuta videa. Pa šta mogu da uradim? Pa šta sad? Sad snimaj! Što ti si ovo uradio? Nisam ja. Vidio ovo. Ne možeš da si izvati su. Sad će ovo da nas vidi. Pa dobro, dobar je kontent, Kristijane. Šta fali? Dobar dan, možete da nas izvučete. Eto, ovdje ti smeni. Da, smenam se. Sam sjebao nešto? Nije savršen auto, samo je malo zaronio. Oh, pogledajte od nazad. To je ovdje. Gledaj šta snimaš. Ja ne mogu da verujem šta se desilo. Mislim, ovo, ja bi plakao da mi se ovo s Mercedesom desilo. Šta sad da radim s Jugom? Pam. Ajde ovo da je moj. Ajde probamo da ga podignemo. Jarak, ja moram tato... Pa ima 500 kila, možemo da ga podignemo. Ima 1000, da probam da ga dignemo. Ajde, ideš u teretanu, da vidimo taj trening, Kristijan. Ajde, ovo je kao bench. Ajde. Opa, malo si ga digao.
Eto šta on radi. Ja moram sad tatu da zovem, šta da radim? Pa mora da se onaj bager zove. A koliko sam ja na sat išao? Ti meni nisi govorio levo, desno, jako si bezobrazan. Ja sam tebi rekao sam ti motaj desno i ti si ga po gasu navalio. Nisi rekao da. Jesam. Ljudi, pre 2-3 godine smo se zaglavili u blatu, sad sam upao u jarak se. Ali bez prnje, ja ne znam kako ćemo, možda budem morao da platim nekog da me izvuče. Ovo je najgluplji video, mi smo posle 2 minuta sjebali sve. Idi okolo, ajde vidimo. Ajde vidimo. Znači ljudi, vidite ovo kako je nekako nakrivo leti. Ne pokušavajte ovako nešto kod kuće. Ali stvarno nisam mislio da će se ovo desiti, Stevane. Ti si sve sjebao. Jebi ga. Ti si sjebao. I tebi je ovo smiješno. Tebi je bilo drago malo prije. Nije. Znači ljudi, Branik se nije otkinuo kao što možete da vidite. Ova kamera unutra i dalje spalja. Ćao iz vas ljudi unutra. Izunutra i dalje lepa, spalja je malo. Nekrasno, ne bih rekao da je lepo baš s polja. Zovemo tato, čekaj, sad ću ga zvati na telefon. Snimam reakciju, to bi smiješno i dalje. Tata, slušaj, snimali smo jedan jako glup video. Video je da ja sam stavio povest preko očiju i Stevan me navodi po ulici sa jugom da idem gde hoću. Nismo se poredili ništa, upao sam u jarak s jugom. Šta da radim, dođi da vidiš ispred, ništa nije strašno. A jesi izašao iz jarka? Ne može da se izađe, mora neko da nas izvadi. Mislim... Dobri smo, Stevan i ja, tu smo 50 metara daleko otišli. Dobro, jel imaš sajlu, pogledaj u GPK-u, Jan. Aj, sad ćemo pogledati. Aj, dođi da vidiš, baš je smiješno, aj. Znači, ljudi, objasnio sam tati da nije ništa strašno, sad će da nas izvadi, valjda. E, imam ovu kuku. Ja ću s mojim Mercedesom da ga vadim, realno, ljudi. 107 konja ima, vum, vum. Lajkite klip, ljudi, ja sam ovo za vas uradio, šta da ne. Znači, imamo neki od ovih da otključamo, vidimo da li imamo sajlu. Znači, ljudi, ja ni ne znam šta imam iza u jugu. Da li imate sajla? Jel ovo sajla? Ha? Ja mislim da nije. Evo ga ljudi, tata, znači ja mislim ljudi da će tata mene da ubije. Pogledajte ljudi kako ovo izgleda. Znači tata, stavio sam povest preko oči, jel ti se sviđa što sam uradio? Ali išli smo 8 na sat, stvarno nije ništa strašno. Znaš koliko je dobar video. Stevan mi kaže, motaj desno i ja ušu u jarak. Stevanu, drago. Ljudi, moj Goldenito je otišao sad gore tamo po njegov ključ, jer tamo njemu treba nešto iz njegovog auta, treba mu neki ključ. Tata je tu našao neki povez, sad treba Goldenito da se vrati. Znači, jako je hladno, smrzao sam se. Iskreno, jako je kratko trajalo 2 minute, njemu samo govorim desno, desno, trpaj desno. I eto šta se desi. Evo, danas smo. Ajmo da vidimo. Šta ja trebam da uradim? Treba da budem u jugu, tata. Stevane, samo da si mi rekao, smotaj levo, lepo ne bi se ovo desilo. Ovo je na tvoj auto, ajde, dotaraj tu. Jel na mom? Ajde. Na mom je sprednji. Nije dobro. Opa, to je to. Vidimo ljudi, da li 107 konja može da povuče 5 tona. Uzi nože, ne laprdaj. Ne laprdaj, kažu tako. Daj priđi. Da priđem? Napišite u komentarima koje je sljedeći auto. Ok ljudi, izlazimo najlaganije. Hoću ja kod Mercedes ili ti? Ajde, kreni polako. Unazad. Ljudi, ovo nikad nisam radio, ovo je ipak neko novo životno iskustvo. Tvoja je ideja za klip. Ovako, ajde. Evo ga, ide! Ljudi, Mercedes 107 konja mašina, brate, možda izvuče što hoće ti. To je to, izašlo je auto, to je to, lagano ljudi moji. Uspeli smo ljudi, tata, šta imaš da izjaviš? Kako se zove, kako ti se čini novi video? Evo, ovo tata još nije nikad u video radio, tako da, eto, YouTube, my father, udariti mi. O, labavi malo. Jel ti se sviđa tata nova ideja za content?
divno je, ajde. Eto ljudi, tati se svidjelo, tako da eto. Ja sam stvarno stavio polovest preko očeo i nisam snimao. Gurno ću ga opet u rupu. To je bilo to ljudi za ovaj video, ako vam se video vi ga lajkujte, subscribeujte se na kanal, lajkujte Instagram sliku, vozim kao Schumacher, slikao sam se tata za Instagram kako sam upao u jarak da svi vide koliko sam dobar vozač kad ne gledam. To bi bilo to, vidimo se ljudi u nekom narednom videu, do sljedećeg videa idemo da odšrafimo ovo. Zlatni brat, sljubio brat, ćao.